Da imamo mnogo Vučića u emisiji, i jeste, priznajem, ima ga, ali ima ga u onolikoj meri koliko ga ima u javnosti. U vestima, novinama, TV emisijama, otvorite frižider, verovatno i tamo. Kao što vidite, ima hrane, neće biti gladi. Samo pazite na majonez, ističe mu rok. Hvala, lepo, zatvorit ćemo vas ipak. Što to lepo zvuči? Ali vi, poštovani gledalci, vi imate tu moć da smanjite koncentraciju Vučića u javnosti, pa samim tim i u našoj emisiji. I iskoristite ovu ekskluzivnu ponudu, važi samo do 3. aprila. A do tada, pa možda mu je koncentracija i dalje velika, ali evo neki pokušavaju da ga makar malo dekoncentrišu. Imamo svaki dan ja neke proteste. Jedan dan mi dođu sa nekim vuvuzelama, to tačno da ne možete ništa da pišete, da ništa ne možete da radite. Onda moram promenim kancelariju da odem da bih pisao na drugi kraj zgrade. A onda dođu sa nekim specijalnim trubama. A onda jedan dođe pa donese neki veliki zvučnik ogromne snage i onda pušta svoje telefonske razgovore sa nekim iz inostranstva koji, ne znam šta da vam kažem, tek toliko da ne možete ništa da radite. I svaki dan to imate. A onda neki donesu neke čegrteljke. Sve to demokratija, sve to u redu. Aha, sada konačno znamo šta deluje protiv Vučića. Kako je bre opozicija? Vuvuzele, specijalne trube, zvučnici velike snage i ove čegrteljke. To jedino može da ga otera iz kancelarije predsjedništva. Ali ne treba možda ni bežati od tih vuvuzela i čegrteljki. Otkud znaš? Možda i od njih ima neke koristi. Ono na što sam posebno ponosan, da, sada sve što govori deluje mnogo realnije, a i prijatnije ga je slušati. Jer znate i sami koja mu je sad tema u fokusu. Čuli ste malo pre? Glad. Kupili smo sve soli što smo mogli da kupimo, tako da ljudi ne moraju da brinu ništa, ne moraju da idu da kupuju, da prave rezerve. Imamo dovoljno za koliko hoćete. Vremena kupili smo i pasulje, i graška, i ulja, i brašna, i pšenice, i kukuruza imamo. Tako da građani Srbije, šta god da se desi u svetu, neće biti gladni. Pasulj, grašak, a, pa zato ih zovu naprdnjaci. Ali kakva su, bre, ovo predizborna obećanja? Samo još Buranija i Spanać fale. Pa ko je pisao taj spisak za radnju? Maja Volk. Ste uzeli nešto konkretno, bre, neki but ili barem batak? I zašto smo, po Bogu, kupili toliko so ako nema mesa? Šta ćemo solimo, puteve? Naravno, može se posmatrati to i sa svetlije strane. Možda ne živimo zlatno doba, ali ljudi, stiglo je slano doba. Pa ovoga, bre, nije bilo ni u Titovo vreme. Evo, ako ne verujete meni, slušajte ovog čoveka. Evo vi meni kažete u čije to vreme i kad smo mi to govorili da dobro živimo i da se nismo žalili. Možete da mi krenete i od uspostavljanja moderne države od prvog i od drugog srpskog ustanka da mi kažete kad. Pa znate da se ljudi uvek sećaju Tita. Bar generacije naših roditelja. Ljudi se sećaju Tita. To govori nešto o svima nama. Sećam se i ja. Lepo bilo. Spakuje nas otac, majka, brat i ja. Uđem u onu 128-icu. Obojice i kao klinci krakati onako. Jedva sednemo na ona zadnja sedišta. Spakuje nam kilo paradajza, kilo krastavaca da negde kod Modriče svratimo. Ima neka livadica i neki potočić da se napijemo vode. Jer u kafani nemamo da potrošimo pare, tu se napijemo vode, ko zna šta sve unesemo u sebe. Lepo oljuštimo krastavac, pojedemo paradajza, malo piletine, sendviča i tako dalje. Treba nam 6 sati dok dođemo do Bugojna, e tamo onda prespava, e onda opet na more još pola dana i vi sad meni govorite to bio bolji život. Sad mi je jasno zašto predsjednik ne voli more. Njemu to trauma od malena. Jedini čovek koji pokvari stomak još pre dolaska na more jer pije vodu iz potoka ko Bambi sunce ti paljevi. Ali takvo vreme bilo. Pazite, bilo je vode, ali nije bilo flaša. Kake flaše? Sećam se jednom iz aviona nekog ispala flaša. Mi, deca, okupili se oko tog čuda, ne znamo šta je. Mislili da je Bog neki nešto. Posle su snimili film o tome. Krenuli mi, sećam se, na more, peglicom. Brat i ja, sećam se, klinci pozadi se skrčili, onako nosimo ono malo vode što možda stane u ruku. Pa sve molimo, Tajo, nemoj po rupama. Tajo, nemoj, Tajo, ej, jega, Tajo. Onda stignemo na neku livadicu, onamo, gladni. Ima paradajza, ima krastavca, nema mesa. Zašilji nam, Tajo, neke štapove. Evo, kaže, deco, nalovite veverica, puhova, voluhanica, šta nađete? Ježa, ježa. Brat i ja, drgmo livadici, ulovimo nekoliko veverica. Ej, ali Tajo, ne možda upali vatru. Nije tad bilo ovih šibica upaljača, čuda. Nego, Tajo, kamero, kamen, neće, neće, nema veze. Tajo, ogulimo, pojedemo one veverice, ako žive, neslane, naša majka. Radna, vredna žena. Saši je nam od krzna, veveriče, kupaće gaćice, repić napred ostavi ovako. Glavni sam na plaži bio.
Tako nekad bilo. Naravno, ono što predsjednik zaboravlja da kaže je da to što je sada bolje nego ranije nije zbog njega, nego zbog napretka civilizacije. Umeđu vremenu su i u našu zemlju stigle flaše, kola su postala malo bolja, neka čak imaju i klimu, kupaće gaće kupuju su prodavnici i uglavnom nemaju repić i gotovo svaki tajo posjeduje upaljač vatre. I ono što još zaboravlja jeste da za razliku od tih vremena, kada se u sve ove golgote ipak nekako stizalo do mora, danas po podacima Eurostata više od polovine građana Srbije nema para za letovanje. Ali hvala Bogu, bit će soli, pa nogice u lavor i eto ti ga, Morenci.